bih želela da se predstavim. Moje ime je Katarina Stanković, ja sam specijalista optometrije i iridologije. Danas želim da vam pričam o tome, o jednom iridološkom pregledu koji možete dobiti ovde kod nas u našoj očnoj ordinaciji. To je zapravo novina u očnim pregledima gde se iz kompletne šarenice vašeg oka može vidjeti kompletno vaše zdravstveno stanje u čitavom telu. Jedan takav pregled je veoma važan jer može nam otkriti vrlo ranu pojavu nedostatka određenih vitamina, minerala, elemenata koji su nam jako važni za funkcionisanje našeg kompletnog organizma. Iz šarenice našeg oka možemo utvrditi takođe probleme sa srčanim ritmom, sa visokim ili niskim srčanim pritiskom, zatim oboljenja koja mogu da se jave u oblasti urogenitalnog trakta, problemi sa bubrezima, mokraćnim kanalima, bešikom, zatim takođe probleme sa alergijama, probleme sa lošim tonusom rada kompletnog vašeg organizma. To je jedna kompletna novina kod nas gde mi bukvalno iz iridološke karte vašeg oka čitamo sve promene od momenta nastanka vašeg u majčinoj utrobi do današnjeg dana kada budete sedeli ispred nas, ispred jednog ovakvog aparata gde se ta čitava dijagnostika vrši. Pregled je vrlo jednostavan, nije bolan, traje otprilike između 45 minuta i sat vremena i mi se baziramo na sve loše tačke, to jest loše funkcionisanje u vašem organizmu. Takođe ovde možemo otkriti rane probleme sa snom, rane probleme sa lošim kretanjem, sa problemima u kičmenom stubu, vratno-ramenom delu, gde takođe terapeutski savjetujemo određene vrste masaža, kao i gde dajemo određenu biljnu terapiju koja svakako može vam pomoći u otklanjanju istih problema. Eto toliko, to bi bilo za danas. Želela bih da se zahvalim na vašoj pažnji.